Super Radio predstavlja. Dragi slušalci, 15 minuta ostalo, 14 sati, ovo je Super Radio, a u nastavku programa govorimo o konkursu za kratku priču na temu dečjih prava. Konkurs je raspisalo Društvo za razvoj djece i mladih Otvoreni klub, a ispred Otvorenog kluba naša draga Jovana Čanja Ranđelović, dobar dan i dobrodošla. Dobar dan vama i svim vašim slušalcima. Dečija prava, op, ajmo da vidimo šta smo mi pripremili na temu dečjih prava, mada... Čini mi se, ja kad sam video prvo konkurs, nisam iskreno ni video ko je raspisao, ja sam rekao, a to su vjerojatno drugari iz Otvorenog kluba, ko će drugi od dečjim pravima se bori u Nišu nego vi iz Otvorenog kluba, tako da smo to i očekivali neko u ovoj godini. Pa da, definitivno si u pravo, Bobane, mi smo krenuli sa još jednim projektom na temu dečjih prava aprila, sada već prošle godine 2016. Naziv projekta je Dečje pravo u priči i praksi. Naša ideja je bila da pre svega obučimo jedan broj mladih ljudi, tačnije 16 trenera, kako bi držali radionice u svojim gradovima. Inače, ovaj projekat sprovodimo mi, saradnička organizacija nam je Centar za razvoj kreativnosti iz Knjaževca, pored toga tu su nam i partnerske organizacije iz Svrljiga, Zaječara, zatim Pirota, Prokuplja, Vranja i Bujanovac. Dakle, 8 gradova, iz svih ovih 8 gradova su došli tim, da kažem, mladi treneri. Oni su držali ukupno po setu od 12 radionica na temu dečjih prava. Nakon toga, dakle, to je otprilike nekih 196, odnosno blizu 200 radionica, nakon toga smo mi radili treninge o storytellingu upravo u ovih 8 gradova i obučili mlade u stvari šta je to storytelling i kako se ova novinarska metoda kojima vi date na radiju jako dobro znate može iskoristiti u svrhu zagovaranja za dečje prava. I zašto je u stvari važno da o nekim ovako osjetljivim pitanjima kao što je diskriminacija ili nasilje ili bilo kakva marginalizacija dece možemo pričati u stvari sa tom nekom emotivnom komponentom izazivajući empatiju kod naših slušalaca, odnosno gledalca, kako god. Te tako smo mi nakon ovog treninga u svih ovih 8 gradova raspisali konkurs za kratku priču. Konkurs je raspisan negde, ja bih rekla, negde u novembru, traje do 31. januara, dakle još evo nekoliko dana. Ono što je važno da kažemo i da upoznamo slušalce, to je da junaci ove kratke priče treba da budu deca i mladi do 18 godina kojima su na neki način prekršena dečija prava ili su isključeni iz društva, iz života zajednice, u bilo kakvom su neravnopravnom položaju u odnosu na svoje vršnjake ili su izloženi siromaštvu ili diskriminaciji. Dakle, sve su to teme o kojima mogu deca i mladi da pišu. Ono što je važno to je da nije nužno da ta mlada osoba u stvari sam junak priče i napiše to priču. Dakle, može neku njegovo ime ili njeno ime. A recimo, na osnovu treninga, na osnovu svih dosadašnjih iskustava, šta vam kazuje? Da li mladi govore o diskriminaciji, o problemu, o nepoštovanju dečijih prava i tako dalje, ili ipak nekako onako ćute i budu statični i kažu, pa dobro, tako je. Pa to je mnogo individualno pitanje, mnogo zavisi od osobe do osobe. Jeste tendencija da se o tome ne govori puno, naročito jako teško da se o tome napiše. Mi smo toga potpuno svesni i na samom treningu uvidjeli smo stvari koliko je naša pretpostavka tačna da će mladima u svih ovih 8 gradova biti jako teško da prosto i ono što su čuli, što znaju, a nekome to pretoče prosto u papir, ali mi ovim konkursom želim upravo sve one mlade koji možda imaju želju da to nešto što im se desilo ili to nešto što trpe već godinama, mesecima, prosto preventivno pokušamo da delujemo i da u stvari njih ohrabrimo da nekom ispričaju, prosto možda je mnogo lakše ako to napišu i pošalju na konkurs, možda čak i dobiju nagradu. Već smo mi radili ovakve neke konkurse ranije i videli smo koliko to može da ima u stvari efekte i koliko je to tom jednom konkretnom detetu koje je dobilo nagradu u stvari pomoglo, a samim tim i mnogoj deci koji se nalaze u sličnoj situaciji. Reci mi, priča treba da bude istinita. Tako je, to je prvi i osnovni uslov konkursa, priča mora da bude istinita. Žiri će u svakom od ovih gradova odlučivati o, ne možemo reći ni najboljoj priči, nego onoj priči koja je stavila najjači utisak. I u slučaju da priča bude izabrana, prosto moramo imati dokaz, odnosno saglasnost da je možemo objavljivati. Saglasnost roditelja.
roditelja, staratelja, osobe koja je pisala priču, dakle, mislim, to ćemo već vidjeti u zavisnosti od toga koje priče budu pobedile. Ono što je takođe važno da kažemo, to je da priča treba da ima do 1000 reči, šalja se putem e-maila, radi se o fondu Times New Roman veličina 12, ovih 8 gradova, odnosno opština, ne nužno samo ljudi iz gradova, da ponovimo, to su Niš, Knjaževac, Svrljig, Zaječar, Pirot, Prokuplje, Vranje i Bujanovac. Dakle, svi oni koji su sa teritorije ovih gradova i opština mogu da se prijave na naš konkurs. Priče se šalju u elektronskom obliku na e-mail adresu storytellingserbia@gmail.com, story sa y, i samo je važno dostaviti prosto za koji grad se konkuriše, da bi žiri mogao da zna i da bi mogao da kažem odlučuje za svaki poseban grad u nagradama. Reci mi nekako, ja znam da će mladi, sigurno ste ih motivisali i osnažili da progovore upravo o kršenju dečijih prava, ali nekako i dosta drugih ljudi voli više da slušaju tuđe priče nego da ispričaju svoju priču. Pa će li biti sve ovo prezentovano kasnije, se pročitaju, pa i na taj način da edukujemo ljude Absolutno. I da ih motivišemo da progovore? Naša ideja je da 24 najjače, najefektivnije, odnosno one pobedničke priče budu objavljene u brošuri, upravo kako bi ukazali na probleme koje smo zatekli u tokom ovog konkursa, jer to je u stvari da kažemo neki vid nekog mini istraživanja u stvari. Nakon toga mi planiramo da organizujemo set panela u svih ovih 8 gradova sa donosiocima odluka, kako bi između ostalog i razgovarali o tome šta su ključni problemi za taj određeni grad. Zato je važno da budu samo ovi gradovi, jer imali smo dosta pitanja zašto ne može neki drugi grad. Pa prosto mi projekat koji inače podržava delegacija Evropske unije u Republici Srbiji kroz EIDHR program, imali smo mogućnost samo da eto prosto nekoliko gradova radimo, i ako već budemo zagovarali za rešenje problema, moramo da to radimo na lokalnom nivou za taj neki određeni grad. Zato moraju i ove priče da budu iz odnosno da autori budu iz tih gradova. Ono što isto hoću da kažem, što možda da kažem, eto, zaintrigira slušalce, to je da je konkurs nagradni. Dakle, postoji nagrada, da. I to, mislim sad kažem, nije malo, ni mnogo. Prva nagrada je nešto u vrednosti od 100 eura, zatim 60 za drugo mesto i 40 za treće mesto. Čekaj, dobija se novac ili... Ne, dobija roba se roba u toj vrednosti. Mi pretpostavljamo da će biti nešto tehničke robe, jer to je ono što u stvari i mladima najviše znači. Pa dobro, još jedna satisfakcija i motiv da se prijavimo. Nego ja sam čuo da se osim ovog konkursa raspisan je još jedan konkurs za sve one koji vole da slikaju, crtaju i tako dalje. Ja sam u pravu ili nisam? Apsolutno. Eto, rekli smo da nakon ovog konkursa ide taj panel i uopšte zagovaranje kako bi se ti problemi rešili na lokalnom nivou. Obzirom da želimo da svaka od tih kampanja bude specifična za svaki određeni grad, mi smo raspisali i još jedan interesantan konkurs, to je za logo te buduće kampanje na temu dečijih prava. Dakle, sve je to kod nas uvezano, sve ima smisla. Dakle, tema te kampanje će se baviti dečijim pravima, konvencijom o pravima deteta, protokolima uz konvenciju o pravima deteta i u stvari podizanje svesti na kršenje dečijih prava. Propozicije ovog konkursa su isto široko postavljene, pravo učešće imaju sva deca od 6 do 18 godina, konkretno za ništa, mislim, to učenici uglavnom osnovnih i srednjih škola. Tehnika rada je takođe potpuno na izbor onog ko konkuriše, dakle može biti akvarel, tempera, grafika, drvene bojce, flomaster i digitalna. Neki kompjuterski program, da, može. Digitalni, apsolutno može, s tim što mora prosto da se odštampa i jer se dostavlja na adresu otvorenog kluba, Trgu Čitata se broj 218.000 Niš, sa naznakom za konkurs logo. Konkurs je otvoren kako za pojedince, tako i za grupe autora. Ono što je samo, da kažem, ograničenje, to je da bez obzira da li neko konkuriše kao pojedinac ili kao grupa, do 3 rada može da pošalje. Dobro. Reci mi, to isto ima nekih nagrada za... Da, i ovo je nagradni konkurs, tročlana komisija će izabrati ovde najbolji rad i on će biti nagrađen vaučerom u iznosu od 10.000 dinara. Lepo. Dakle, nama su sada rokovi bitni 31. januar, je li tako? Tako je, verovatno ponoć.
Da, da, da. Klasika, pa u pedo da. Završava sliša. Čak i oni koji budu poslati 31. eventualno poštom, a stek dan kasnije, to se neće odbaciti. Kako beše mailing adresa, mail adresa i jel postoji neki kontakt gde možemo mi se informišati pre nego što sve stavimo na papir da ne pogrešimo nešto pa nas odbijete zbog tehničkih razloga? E-mail adresa za pitanja je naša adresa otvorenikluba@gmail.com. Uh-huh. Sa druge strane, adresa na koju se šalju priče je story sa y, tellingserbia@gmail.com, a adresa za slanje radova je Otvoreni klub, Trgočitelj Tase broj 2, 18.000 Niš. Takođe, sve ove propozicije, detaljne, ko možda nije uspeo da sve zapiše ili zapamti, nalaze se kako na našim društvenim mrežama, Društvo za razvoj djece i mladih, Otvoreni klub na Facebooku, Twitteru, YouTubeu i takođe na web stranici projekta dečijeprava.okanis.org.rs. Jovana, hvala tebi na ovom gostovanju. Možda si pomenula, a možda ti nisi, ali ja bih volao da se zahvalim onome koji omogućuje jednu ovakvu lepu ideju. Ko finansira ovo? Ovo finansira dakle, delegacija Evropske unije u Republici Srbiji kroz EIDHR program koji se inače bavi ovim temama i mi se zahvaljujemo na saradnji sa njim. Hvala im što su nam omogućili jedno ovako druženje. Hvala vama što postojite, što nas hvala vama na pozivu, uvijek smo tu za vas. Svako dobro vam želim. Hvala. Ljudi sa idejama, pridružite nam se. info@superradio.rs